Evo šta ih čeka nakon izlaska iz zadruge. Izašli smo iz veoma izazovnog perioda kada smo se suočili sa problemima izazvanim pandemijom novog virusa. Ovaj period pamtit ćemo kao fazu mirovanja, ali i kao vreme kada smo mnogi obaveze i planove morali da ostavimo po strani kako bismo sačuvali zdravlje. Kako bismo saznali šta možemo da očekujemo u narednom periodu, tačnije u toku leta, posetili smo astroagenciju Vesna Rivas, koja je zalo otvorila karte. Otkrila nam je sve o predstojećoj sezoni, o čemu ćete preciznije moći da čitate i da slušate na našem kanalu u nekom od narodnih tekstova. Također smo sa njom razgovarali u aktualnim učesnicima zadruge i njihovim šansama za plasman u realitiju i u tome kome sleduje pobedničko mesto. Pored bivšeg supružnika Gagijena Bele, kojima je Vesna predvidela pomirenje i prinovu, ona je pogledala u karte Luni Đigani i Marku Miljkoviću kako bismo videli šta ih očekuje u predstojećem periodu nakon izlaska iz zadruge. Što se tiče Lune Đigani u ovoj godini, koja je godina karme, njoj se dosta toga vezuje za posao. Ona treba i bavit će se javnim poslom. Njoj stoji scene, da li je to reality, pevanje, neka snimanje, nebitno, javni posao. Kod nje su ključni juli i avgust. Čime će se baviti, to će se konačno prelomiti u avgustu. On ima sa ocem nešto da reši. To što oni kažu da su sve prodali, nije to istina, imaju oni tu još nešto što treba da reše. Mislim da će se ona preseliti, da će promeniti krov nad glavom, kaže Vesna. Kada je reč o Marku, toga nema hleba, čim prođe reality, tu je kraj. Marko nju ne voli, a nisam sigurna ni da ona njega voli. Ona se zaljubila u ljubav i to da je on tu negde. Oni jesu bili sudbina da se susretnu i odrade to što je trebalo. Nije to ljubav, ani zanos. Ona je celo leto provela sa Gastuzom, to i ja znam. Luna nije samo jedno bila sa Gastuzom, ona je stalno sa Gastuzom kada god je teško. Ima to u rodnom kodu da se vraća starim ljubavima, otkrila je. Marko razmišlja samo u karijeri, on će imati dva braka, dve veze, ali to je sve vezano za inostranstvo. Njemu je sve još uvek blokirano zbog majke, jer se njom mora da reši ovde sve u roditeljskoj kući, da bi se kod njega sve odblokiralo, kaže Vesna. Luna će još imati probleme. Ona kao da je navikla, kao da je dosadno kada nema frku. Evo karte govore sve, muškarac stalno urla i samo je pitanje kada će da nasrne na nju. Ona voli svoj bol kada je tužni, kada je neko maltretira. Planirat će oni neki odmor zajedno, ali neće otići. On će pobeći kao da nije ni postojao. Jako smatram da će izaći iz svega. Ne vidim ga kao pobednika. Do polovine juna će biti dobro za njim, a sa realitijem bi trebalo da završi u septembru, zaključila je. Iz kruga prijatelja će joj neko dati neku ponudu i pomoći će joj da se oporavi, da zaboravi na muškarce koji su pravili probleme. Ona će sa majkom rešiti probleme, može na odmor da ode, ali samo sa majkom. Anabeli u rodnom kodu novac i financije, ona zna kako da zaradi to samostalno. Zašto je ona prihvatila slobu, ona je mislila da je on uspešan, vredan, dobar je za Lunu, jer će ona pored njega da radi samo biznis. Luna mora da reši sve probleme porodice, finansijske, papirološke i ostalo. U suštini, ona će biti dobro ako prestane da se zaljubljuje u ljubav i bol, otkrila je Vesna. Luna će dosta biti okrenuta ocu i ima tu logike. Oni zajedno moraju da isprave neke stvari iz prošlosti, nešto vezano za papire, neka legalizacija. To je ono što moraju da okončuju, mora da stavi tačku na Marka, na Gastuza, sve to mora okončati u budućnosti. Kaže Vesna i dodaje da Luni stoji povratak starim ljubavima, ali da će se to uskoro okončati. Iz ove priče ona će izaći jako tužna, bolestna, da kažemo razočarana. Tek u julu će polako početi da joj se otvaraju oči, e tek u avgustu dolazi neko i ode ona sa njim. Mama će to da aminuje, njoj stoji novac preko majke, papiri, pregovori, tezgi i tako dalje. Njoj tek predstoji posao i dobre parice, zaključila Vesna na kraju pregleda za Lunu Đogan. Kada je reč o Marku Miljkoviću, on će prema astro tumačenju Vesna Rivas nastaviti život bez Lune. On je sa ovim sada boravkom zapečatio. Karta kaže da će nešto da ostavi loš trag. Da li će napraviti neku tuču, sukobiti se sa zakonom, da li će pobeći ili nešto vezano za finale, to je nepoznato, ali sa realitijem je završio sa ovim. Nešto loše ga čeka i kao da će mu pasti roletna. Nešto u vezi sa majkom i ćerkom, on je u patnji zbog svoje majke. Završit će on i sa Lunom i Anabelom. Kada izađe iz reality, jako brzo će da radi na temu braka dece. Lepa je ova žena, imao je on sa njom već komunikaciju i dogovor. Liče na pešičku, ali nije to ona i ova priča je vezana za inostranstvo. Ovoga čeka već krajem avgusta, početkom septembra. Čeka neke pari i odmah se ženi, kaže Vesna. Marka, što ste gledali u realityu, gledali ste. On će sa pretpostavljenima da dođe u sukob i da stavi tačku na sve, ali vidjet ćemo, rekla Vesna na kraju pregleda za Marka Miljkovića.